είναι αμεράδιο σαν το σήμα του. Παντόβρο, πείτε μου θέλει από την Πρίνερ μία μπέμου μακρύπου του. Τι είναι Πρίνερ, σαν το βρονί. Για ναι. Παντόβρο, πείτε μου θέλει από νύς η Έλλα, σαν να ρίσει η Έλλα του πατρίτα να νύστε. Μόγουντα για το. Α? Στρίτε μη την τσέπανε, μόγουντα για το μία πότε. Marijane, ovi dana u radionicu do dva i to, pa će biti s tobom, rekao sam ja da se druži s tobom i da... Razumiješ? Da bude s tobom tu i tako. A što ti imaš? Mislim, nema... Pa mogu ja sama, bre. A ne možeš ti sama, jer ja brinem. Dobro, i moja majka brine sam. Pa dobro, brine, znam. Ali ja nisam od tebe da ti ja neću... Znam da nisi, ja znam da mi nismo u lošim odnosima. Moj ti mene da pocijenjuješ za te stvari, ja... Nemoj, molim te. Ti si dečko, prvi dečko koji me iskreno voli. Ja znam ti si iskreno... Dečko koji me iskreno ceni, prvi dečko koji me ceni i koji me voli. Ja sam kriva za naš odnos, ja sam svesna toga. I niko više, da ja nisam kriva za naš odnos, ne bi se dešavalo ovo, ne bi se dešavale moje ljubomorne scene, ne bi se dešavali tvoji osmesi, znači ja sam kriva i niko više nije tu kriv i to je to. Vidjet ćemo vremenom šta će da bude i kraj. Dobro, ako misliš da vidim, vidi, evo iskreno ti kažem, ako misliš vremenom da ja razmišljam o tome da se vratim tebi i meni, ja... Sad je glupo da ti kažem, prati ti, znaš kako da se ponašaš i to sve. Da ti ja govorim, kapiraš? Da, zato ti kažem, jer će bez veze da ispadne. Da, ja ću se ponašam onako kako osjećam, a ti ćeš da vidiš da li je to ispravno ili nije. Za koliko za ušasanje? Rekla sam ti za 5 minuta. Nemoj da tuguješ, razumiješ? Imaš tu krevet pored, sve koristi, namirnice, sve, imaš krem, ja ti neću krem. Pitaj, brate, jebote, živo, pa... Kao da smo, ne daj Bože da sam te prevario ili da sam ti uradio nešto, razumiješ? Ma dobro, ja to... Pa da me preziraš. Ne, ne prezirem te. Ovako sam, razumiješ, opet tebi činim da ajde da te ne bude da te ne mučim. Neću te ljubiti, makar ćeš znaš na čemu smo, ali možemo da razumiješ. Znam, ali ja kažem zbog nas da vidimo situaciju. Da, ne možeš zbog nas to što ti nećeš pričat sa mnom, a više me voliš nego ja. Evo, kako ti kažeš, više mi daješ pažnju, više potrebnicam ja tebe, ja sam hladniji. Kapiraš? Da. Razumiješ? I više sad ću ja da brinem za tebe nego ti za mene. Ma ja brinem, verujem da me brinem. Pa normalno da brineš, ti možda i više i previše, razumiješ? Ali isto će to da te muči. A znaćeš na čemu? Ovako kad već možda se obratiš, tako lagano, lakše podnosiš, kapiraš? Znam, ali ja sam prva danas rekla Stefanu kad ti mi rekao da je te pričao, sam rekla Stefane, uzmi molim te pričaj s njim. Krle, to sam isto rekla da te pita. Za šta? Za sve, kako si, šta radiš i šta osjećaš. Stefanu sam rekla, Stefane, kad idete da šetate sad, vidi, pričaj s njim. Stefan je pričao s tobom, da si mi rekao da ste pričali o nama. Jes. Ja brinem, razumeš, ali hoću da jednostavno vidimo bez komunikacije kako ćemo pogledati. A ne, ja, nemoj to da radiš, a što? Znam, ali ne radim to u izinata neko, nego kao i na početku. Mi na početku smo se odmah smuvali, nismo vidjeli ni te poglede, ajde da vidimo da li ćemo da nam se susretnu poglede, ajde da vidimo da li će jedan drugom gledati. Čuj, neću ja gledat gdje sti, važi, okej. Dobro, ali ti kažem, dajem ti sad primere. Kao da krećeš od nule sa nekim. Ti ćeš da gledaš moje ponašanje, kako se ja ponašam, da bi možda mogu sutra da budeš sa mnom vezi, tako ću da gledam tvoje, pa poglede, pa neka dobacivanja, pa smeškanje tebi, ja tebi, ti meni. Sve ćemo to da vidimo, ali bez te komunikacije. Da ćeš ti za stolo meni nešto dobaciš, da ću ja tebi. Da ćemo da se pogledamo kad ja prođem pored tebe ili ti pored mene. Zato ti kažem, pusti, bolje je. Teško će da mi bude, naravno, navikla sam ja. Nećeš ti sama da budeš druža, razumiješ? Ma ja sam rekla da neću da budem... U glavu da nisi sam. Ma ja znam da nisam sama, nisi i ti sam, razumeš? Ja bih sad svima sve dala ovdje samo da svi nestanu da ostanemo sami. Ja bih svima srce iščupala samo da svi nestanu da mi ostanemo sami ovdje. E, ali zbog toga ti kažem što manje to bolje da bi videli mi kako ćemo i šta ćemo. Ne vredi, mi ćemo da imamo komunikaciju, ja ću tebi da kažem, meni će da izleti, ja ti kažem ljubavi. Joj, gledaj, ti nije izleti, nego da ti se ne ladi ovo. Poenta je što sam ti ja, na primjer, rekao, mi smo bili
Pa do malo prije ti bi sve dobro kako treba, zato što smo rekli ono, dali smo prostora, daj malo da ne gušimo, svakako smo tu jedan drugom, da se zagrlimo i da se poljubimo. Sad ni ja nisam Milice dobio u našoj vezi punu pažnju bio kad smo bili. Zato ti kažem da sam ja kriva. A pa dobro, ali ja sam tebe razumio, sad ti mene ne razumije. Ja bi sebi ruku jednu drugu odsekla zbog svaki put što sam povisila, podigla ruku na tebe. Dobro, ali ja sam, na primjer, svaki put bio za tebe tu kad si ti to onaj, a sad ti tražiš od mene da ja raskinem da vidiš ti. Da, ali ja sam jednog trenutka kad nisam ti pružila pažnje kao što sad ti mene ne pružiš, nisam išla kroz kuću i ovako se ponašala, nego sam bila uz tebe. Krevet si pored, budim te ujutro, doručkuješ. Možda dobijem potrebu da doručkujemo zajedno, non stop da te zajedno. Dobro, pa zato ti kažem, to ćemo da vidimo vremenu. Sutra, prek sutra, ja sam tu, ti si tu i to je to. Nema tu šta da se priča. Da. Ajde. Moraš da si jedi, idi sam tamo kad... Najjače davanje ruke. Ajde. Ajde, smiri se.